Agamemnonove priče. Osveta ostavljenog muža. Priča Desimira Milenovića. Ružnih reči nije bilo. Samo su odjeknuli pucnji u hodniku. Jedan, drugi, treći, 7. Sudije i daktilografkinje su istrčali iz kancelarija. Na podu je ležao stariji čovek, a niz stepenice je odmicao mlađi čovek. Požurili su da telefonom obaveste milicionere, ali nije bilo potrebe. Ubica je, kada mu se učinilo da žrtva više ne daje znake života, vratio revolver u futrolu, pa je, preplašen onim što je učinio, istrčao na ulicu i uleteo u susednu zgradu sekretarijata za unutrašnje poslove. Ubio sam u sudu, rekao je uzbuđeno. Ruke su mu podrhtavale, lice se je grčilo. Kao da će svakog trenutka da zaplače. Jedan od milicionera koji ga je poznavao, zapanjeno je pitao: "Pobogu čoveče, šta ti bi?" "Ne znam," slegao je ramenima 30-godišnji Živorad Živančević, čuvar u trgovinskoj radnoj organizaciji 8. oktobar u Svilajncu. "Nisam znao šta ću sa sobom." U Gložanu, selu udaljenom 10 kilometra od Svilajnca, sve je započelo. Započelo je ono što je dovelo do ove tragedije. Bogoljub Milošević, šef mesne kancelarije, priča: "Kod mene je Živorad došao nekoliko dana pre ubistva. Bio je očajan. Šefe, šta da radim sa decom? Branislav neće da mi vrati ženu. Uzalud sam slao kod njega i njenog brata i oca, a devojčice plaču, hoće majku. Rekao sam mu da se javi Centru za socijalni rad u Svilajncu. Tešio sam ga. Bre Žiko, taj je i do sada uzimao žene. Ali dobro se završavalo. Vraćale su se muževima. Možda će i tvoja Ružica. Shvatit će valjda da je on ne priliči. Stariji je i od njenog oca. Izašao je malo ohrabren, pa sam mislio da će biti onako kako sam mu rekao. Živorad je miran mladić. Dobričina. Svi smo se iznenadili kad smo čuli da je pucao. Nisu verovali ni njegovi najbliži, roditelji, Ljubica i Toplica, i mlađi brat Živadin. Otkako se ono dogodilo, kao da su zanemeli. Ne izlaze iz prizemne kuće u centru sela. Uz njih Živoradova deca. Dragani je 10, a Dragici 7 godina. Nevesele su. Znaju da im je tata u zatvoru. Deda Toplica ih miluje po kosi. Žao mu dece, a i sina. Živorad ne bi mrava zgazio. Miran je i povučen. Prema ženi je bio i suviše dobar. Voleo je nju Živorad. A trebalo je da propusti krošake. Sad ne bi bio u zatvoru. Gložan je bogato selo. Morava kao da valja dinare. Stižu i devize. Mnogi su na radu u Evropi. Živančevići su siromašni. Imaju malo zemlje. Možda je to i razlog što Živorad, kad se zamomčio, nije mogao da ovde u svom selu ili okolini nađe sebi nevestu. Živorad je, kao i drugi siromašniji momci, otišao u okolinu Vranja. U selu Trebešinju su mu preporučili Ružicu, devojku 1 godinu dana od njega mlađu. Siromašna je, rekli su mu, ali je vredna i čestita. To mu se dopalo. Kao da ga je godinama čekala i pristala je na brak. Samo da se makne od maćehe, kako je kasnije govorila, jer ju je, navodno, za svaku sitnicu tukla i zlostavljala. U svom novom domu, u kući Živančevićevih, Ružica je govorila i o drugim nevoljama. Kao devojka često je gladovala, nosila je iznošenu odeću. Živoradovi roditelji su prihvatili Ružicu kao svoje dete. Iako i sami nisu živjeli u izobilju, za snahu se uvek našlo najbolje. Toplica i Ljubica su vazda imali na umu njeno nesrećno detinjstvo. A znali su da je i njihov sin Živorad mnogo voli. Kasnije, kada je Ružica rodila 2 devojčice, još više je bila poštovana. Živorad se zaposlio u Svilajncu. Svakodnevno je putovao, a na kraju meseca Ružici je predavao veći deo zarade, da kupuje namirnice za kuću i sve što treba za sebe i decu, u seoskoj prodavnici ili u obližnjem Svilajncu. Nije bio ljubomoran, a nije bilo ni razloga, bar do pre 1 godinu dana. A onda je počelo da se priča
da ga Ružica vara. To je čuo i Živoradov mlađi brat, 22-godišnji Živadin. Ipak, ćutao je. Žao mu je bilo brata. Kuća Branislava Miloševića je u istom sokaku. Živeo je sam, pošto su sinovi Slobodan i Miša u Francuskoj. Oni samo povremeno navraćaju. Branku nije bila potrebna pomoć, on je još u snazi. A u Gložanu kažu, Branko je bio vredan čovek i umeren. Nakon posla obavezno u kupatilo, pa uveče na ulicu, na razgovor sa seljanima. Bela košulja, šešir, opeglane pantalone, izglancane cipele. Držao je do sebe. Iako je već privodio kraju 6. deceniju, rođen je 1929. Izgledao je znatno mlađi. Tome je doprinosio njegov stas, visok i vitak čovek. I rečit. Umeo je lepo da priča. Dosta je i čitao. Dragoslav Stojanović, njegov 6 godina stariji brat od ujaka, na ovo nam je skrenuo pažnju kada nas je uveo u Brankovu kuću. U ormanu je bilo mnoštvo novih knjiga. Kupovao ih je, ali je i pozajmljivao. Brankova kuća je inače omanja i davno zidana. Unutra, međutim, kao u gradskoj kući. I čista je. Pogledajte samo koliko peškira otvori Dragoslav jedan poveći orman. Bio je pravi domaćin, ali nesrećan. Posle ženine smrti nikako nije mogao da sebi u kuću dovede pravu domaćicu. Ili je možda birao pogrešne žene. A imao ih je, Bog te pita koliko. Svejedno, žalio mi se. Pre Buraziru govorio je, meni ti u ovom našem Gložanu malo koja neće na konak, ali u kući ni jedna da mi se skrasi. Izbegavale su da se za njega udaju jer su znale da je on čovjek domaćin. Na njegovim njivama je valjalo zavrnuti rukave, a što se Ružice tiče, ona je bila vredna. Ali nije to i po godinama bila žena za njega. Ona 28, a on 57. Previše baš, a uz to bila je i udata. Nažalost, ona se izgleda zaljubila u njega. Branka je, pričaju nam u Gložanu, volela pre nekoliko godina jedna devojka. On je sa ženama umeo. U Gložanu nam navedoše i imena dve takve mlađe žene. Obe su ostavile po 2 dece kad su od muževa pobegle kod Branka. Svakako, bežale su i od sirotinje. Muževi su ih posle jedva nagovorili da im se vrate. Jedan se čak poslužio i lukavstvom. U kuću kod Branka otišao je sa decom. Neka ti i ona ostanu kad si mi ženu uzeo. I Branko je te večeri opet ostao sam. A nije inače bio usamljenik. Družio se sa mnogim ljudima. Sa Ružičinim Živoradom postoje prijatelj, pošto mu je jednom pozajmio novac. Ovaj mu je vratio, pa je opet pozajmljivao. Uz to, Branko je imao dobru, jaku i ljutu rakiju. Svakako, on bi gucnuo po čašicu, a prijatelju Živoradu sipao je dok mu se dobro ne zaveže jezik. Posle su zajedno išli kod Ružice na kafu. Ružicu zateko smo u kući starog Dragomira. Omanja žena, zabrinutog lica, opet je na ognjištu odakle je u subotu, 15. februara 1986. krenula u avanturu. To što se sada po selu priča, da je Branko napijao mog Živorada da bi lakše dolazio do mene, to nije tačno, veli ona. Branko ga je, pravo da pričamo, pijanog ponekad i grdio. Govorio mu je kako to nije dobro, a što jest. Živorad je kod Branka mogao da popije koliko hoće. Ovaj mu nije brojao čaše. Bio je dobar čovjek. Ni 3 Živorada njemu nisu ravna ni kao čoveku, ni kao muškarcu. Meni je kod Živorada smetalo to što pije. To nisam podnosila. A što se Branka tiče, Živorad se prvi sprijateljio sa njim. Posle sam i ja. Beše baš u proleće prošle godine. Radili smo u kukuruzištu. Vidim, hoće me čovek. A jedne večeri, krajem leta, Branko mi dođe u kuću. Živorad na poslu,
a deda Dragomir cugnuo pa zaspao. Posle smo se češće potajno sastajali. U subotu, 15. februara, Živoradu sam ujutru rekla da me nešto muči zub, pa moram kod zubara u Svilajnac. Otišla sam, međutim, kod Branka. Tako smo se dogovorili. Kad se ni popodne nisam vratila, deca su mi, čujem, plakala. A Živorad je mislio da sam pobegla u svoje selo, pa je telefonom zvao mog brata. Sutradan je saznao da sam kod Branka, ali nije smeo da dođe. 2 dana kasnije, brat je stigao i našao me kod Branka. Rekla sam mu, ja kod Živorada više neću, a decu ću, ako mi ih da, ovamo kod Branka. Brat je otišao bez pozdrava. Posle dan, 2 došao mi je otac. On je, međutim, iz Brankove kuće jedva otišao. Napio se. Živorad je, pričaju u Gložanu, sledećih dana i nedelja bio očajan. Žao mu je bilo što su mu deca ostala bez majke, a nije mu bilo pravo ni zbog Ružice. Voleo je Ružicu. Istina, nikomu se u selu nije podsmevao, ali on se osjećao poniženim i uvređenim. Nije imao hrabrosti da ode u Brankovu kuću, ali kad je Branko jednom poslom morao u Svilajnac, banuje dok je nova domaćica kuvala ručak. Ružica o tome kaže. U ruci je držao kamen. Počeo je da preti, a ja sam ga gurnula. Tad me je prvi put udario. Onda sam i ja njega, pa sam ga izgurala iz kuće. Nekoliko dana kasnije iz opštinskog suda u Svilajncu mi je stigao poziv. Živorad me je tužio za alimentaciju. Tražio je da mu za ćerke dajem po 14.000 dinara mesečno. U četvrtak, 20. marta, Branko i ja smo rano ujutru sreli Živorada u sudskom hodniku. Branko mu je tad prišao i pitao ga. Jeli, gospodine, jer ti to hoćeš da moji sinovi u Francuskoj rade za tebe? Živorad se posle toga udaljio od nas. Pojavio se oko 8:30. Branko i ja smo sedeli na klupi ispred sudnice. Mene nije ni pogledao. Odmah je počeo da puca u Branka. Suze joj grunuše. Ponekad sanjam Branka. Nije Živorad smeo to da učini. Inače, Ružica nije bila na Brankovoj sahrani. Odmah je otišla kod rođaka. Kad se vratila, deda se obradovao, ali je ukorio. Pogrešila si. O decu si se ogrešila. Čim si pošla kod onog Branka, Dragana i Dragica su otišli kod babi i dede. Posle su gotovo svakoga dana dolazile kod mene i pitale da li si se vratila. Plakale su. Sad si im, eto, ti došla, ali otac neće skoro. Ni starčevo lice je skliznula suze. Setio se Živorada. Zna da je ubica, ali mu ga je žao. Žale ga i ljudi u selu, ali i prebacuju. Zašto je pištoljem morao da deci vraća majku? Tome se kaže u selu, niko nije